Zdravo, dragice i dragići moji, i dobrodošli opet u moju kuhinju. Danas pravimo još jedno kinesko jelo, i to je kinesko jelo od svinjskog mesa. Za početak ima puno posla, i ja ću odmah da pređem na stvar. Počinjemo. Ovdje ima recimo oko kila, izmerit ću tačno kila, nije bitno koliko, jer kao i kod nas to se radi se onako odokativno. Jedno parče svinjskog vrata, to je najbolje, zato što je malo prošarano, i odmah ćemo da pređemo na kuvanje. Taj svinjski vrat ćemo ubaciti u vodu. E sad, kod mene je ovaj zamrznut i tu uopšte nema problema, zato što će onako da se kuva, ali pametnije je da se izvadi malo ranije, jel da? U tu vodu u kojoj se kuva dodat ćemo, ja stavim limun, vi možete da stavite jednu narandžu za početak da se naviknete na ukus. Ja ću staviti jedan limun, jednu mandarinu i jedan koren đumbira, ovako jedno parčince, vidite koliko, sve na ukus. Sve to na krupno, ovo sam samo na pola i na krupno. Nalijemo vode da pokrije meso i ono što nam treba je samo malo soli da bi to meso dobilo na ukusu. Ne sa velikom, malo, jedno pola kašike, zato što ima dosta vode. I treba će nam koji češanj belog luka. To isto ide onako, samo ga očistite i na pola, jer ovo, ta voda će se prosuti, radi se samo o aromi koja će ući u meso. E sad, ako volite malo ljutine, možete dodati, ili posle u sos možete dodati, ako ne želite da vam meso bude ljutkasto. Ja to dodajem u sos, nekako mi lepše se pokazalo. Evo, ja koliko imam, tri, ovo je četvrti beli lukić. Vi stavite na početak dva, pa ćete vidjeti. Ovo se sad kuva dogod ne možemo onako fino da ga bocnemo. Pokazat ću vam na šporedu. Kuvamo meso. Evo da vidite kako to izgleda. Nije malo šarmanto, ali ovako izgleda i naša supa, jel da, kad se kuva. Ovo ide sad na špored. Ja sad ću vam pokazati da vidite kako izgleda to dok se kuva. Onako, fino se krčka. A gotovo je kad možemo ovako da ga bocnemo štapićem. Znači, sad je naše meso gotovo i izvadit ćemo da se ladi. Kad smo obarili naše meso, izvadimo ga da se dobro ohladi. I onda ga ovako iseckamo na komadiće, na rezance, ja to volim da kažem. Onako, koliko možete. Moram da vam kažem, kad Kinezi prave ovo originalno, oni uzmu tu džumbu mesa i onda iseku šnicle i peku svaku šniclu na ulju i posle seckaju. Meni je nekako jednostavniji ovaj način. Oni ljudi imaju ono baš ovako veliko parče mesa i onda to verovatno ne može. Ja to ovako, ako ima kosti, skinem sa kosti i iseckam i onda pečem. Em se brže ispeče, em i nekako jednostavnije, lakše. Sad nam treba ono naše ulje koje smo pravili. Nemojte štedjeti za ovo, treba će dosta da se to meso ispeče. I kad se ugre ulje, bacimo, krećem jedna varjača, naravno da promiješam malo. Ova mi se iskrivila, bila na šerpi i deformisala se. Napravila se na šerpu. Sad to meso ide u ulje. Nadam se da možete da vidite i da vam neće smetati ovo što se čuje ovako kako krčka. To su zvuci kuhinje. Šta da radimo? Pržimo kuvano meso. Zato je dobro da smo ga izvadili da se ohladi i da se pre svega ocedi, da vam ne prska onako. Inače, ovaj bok je
stari lok iz Ikea, nekad originalan, metalni, i njega se uglavnom malo samo propere i ako ga ne koristite duže vreme, nauljite ga, jer on hoće da zarđa. Faktički bi trebalo samo sa krpom ga obrisati, jel ako vam nije uvatilo nešto, a bome hoće da uvati i da ostane tako namašće. Znači ovo ipak malo da prska. Za to vreme, dok nam se meso prži, pravimo sosić. Razlika između našeg sosića i kineskog je u tom što mi uglavnom u zapršku stavljamo brašno, a oni stavljaju skrob. Idemo na naš sosić, u koju ću ja staviti jednu dobru kašiku ovog skroba, gustina ili kako želite. Treba da bude slatko kiseli sos, 3, 4, 5, 6 kašikica, vrlo malih šećera. Samo da pogledam meso, da se to dobro ispeče. Ne brinite se za ovu masnoću, ona će pustiti. Džumbira, ovo možete i na meso, a možete i ovde. Džumbir u prahu, muškatni oraščići, oraščić, jel tako, malo belog luka u prahu. To su začini, znači, proizvodno, kako vam odgovara. Malo soli, da to izmešamo. Uskud izmešamo i ovo, jel da, ovo fina se to prži. I dodajemo paradajza, soka od paradajza. Evo, da ćete vi zato toliko šeći, pola ovog, znači jedno od 2-2,5 deci sam ja stavila ovde sad. To smo pripremili. E sad, ovo meso je dobro onako hrskavo. I sad nam je potrebno da odsedimo ovo ulje. Ili ima previše ulje, da nam ne bude jako masno. Ja ću to da odsedim ovako u jednu činiju. Tu baš dosta ulja ima. I sad nastavljamo sa kuvanjem. Sklonim, još što mi je poprskalo. I dolazi sosić. Da se to poveže. Vidjet ćete, vjerovatno će trebati malo vodice. To ćemo odmah da spremimo. Da bude onako fina gustina. Ali malo ukus da ublaži. I ovo je stvarno dobro začinjeno. I sad prokuvamo to meso zajedno sa sosićem. Da i meso poprimi malo tog slatko-slanog. Probamo malo. Sogod lepo. Možete naravno, za ljubitelje, da zaljuti. Još sam zaborala jedan bitan začin. A to je biber. Obiberišano, naravno bez bibera ništa. Ne znam zašto toliko puno koristimo bibera, ima ga u svakom kuhinju. I to bi bilo otprilike, evo malo mi se zgusnulo, znači sad ću dodati vodice i to bi bilo to. I imate divan, babi pangan, recimo babi je svinjetina, uz onaj naš nasi ili uz onaj naš bami. Šta god lepo. A da znate kako lepo miriši? Evo, 2 dl vode sam dodala još, samo da znate, čisto radi reda. I to je gotovo, dragi moji. Sad pospravim moj vašar, pa ćemo da serviramo. Ja sam ovde stavila malo nasija. I sad ćemo da stavimo tu malo babi pangan, čisto radi, ja volim ovog safta. Čisto zbog degustacije. Inače, nikad nije samo jedno jelo u pitanju, uvek tu ima više, ali ovo meso je tako nekako specifično, onako
mekano, a okolo hrskava korica, zato što se prvo kuvalo, pa onda peklo. Miriši, miriši na daleki istok. Što god lepo. Slatko kiseli sosić i divno meso. Ukusi, eksplozija ukusa, još ovako s ovim nasijem. Što god lepo. Šta da vam kažem, dragi moji, da ne mora biti komplikovano, a da pravimo na neki istočnjački način, evo vidite. I čas poslato je da nije to nikakva nauka velika. Nadam se da vam se svidjelo, napišite mi dole ako vam se svidjelo, i ako ste pravili nešto. Ovo je sad babi pangan. Nikako da pojedem. Toliko od mene, puno vas volim i pozdravljam, pa se vidimo sa drugim receptom. Ćao, ćao!